Гледате Еден на Еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Имала сам у позоришту на Теразијама са новосадским биг бендом, значи велики бенд, брас оркестар. Ја у некој црвеној халјини, која била мало дужа позади. И сад поента је била, лифт се спушта доле, ја улазим на тај лифт и лифт треба да се попне горе и певамо, почиње концерт, певамо до краја. Ja sam ušla, sve je super krenulo, lift se zatvorio, znači izjednačili smo se sa Binom. Ja pevam Panterej, koja znate koliko je teška pesma, i ja sad krećem... Napred. Napred. I pritom, a meni svaki dan je kraj. I krećem napred i op, povuče me pozadi. I ja kao, ops, šta je ovo, ja pogledam, haljina mi se zatvorila. A inače, oko mene je suvi led. I oko svih nas je suvi led. Mi ne vidimo od one magle koja je u stvari na Bini. I tu je, onda je kako ja sad ljudima da kažem, jer ne vide da mi se zakačila halje, da sam ja zatim. Ti ne možeš da rečeš samo malce. Ne mogu napred, ne mogu nigde. Ja stojim. Si ostana tuka. I ja sad očima dozivam. Tek kad onaj suvi led se raščistio, tek tad su videli da ja ne mogu da... Ama to opomina vreme. Pa ne, posle te prve pesme, ono, znaš koliko brzo onaj suvi led se raščisti. To je bio sam izlazak i onda je tu bilo trčanje. Spuštaj lift, izađi, povuci haljinu. I onda su ovi iz benda se šalili. Kaže, za malo ode haljina skroz. Na visokata nota. To bi bilo stvarno skandalozno. Eto. Ne namerni skandal. Sve sa slučajno. Jako nisam skandalo za ono završnik u svim novinama.